Evo, zapisam tvoje pitanje, ali bi jedno pre toga dao opšti odgovor. Jako rado. Znači, 1950. godine, 1960. 70. sasvim je u redu biti raditi 8 do 4, 9 do 5, ono klasično, zdravstveno, socijalno. To je garantovalo solidan, dobar život. Koje godine 50. 1950. Na primjer, 50. Ne samo kod nas, i u Americi, i u Evropi. To je bilo dovoljno i najveći broj ljudi koji se tako ponašao i živao u najmanju ruku normalno ili kao gospodin. Ali je onda Božić došao ranije. Počela je kiša u avgustu na Svetog Iliju i dalje pada. Znači, danas ako tako radiš, ideš u srednju klasu. Srednja klasa asimptotski ide u siromaštvo. Prosečna plata je 100.000. Minimalna plata je 53.000. Znači, 50% skupa od najgoreg do srednjeg ti je samo puta 2. Jer znaš šta znači puta 2? Kolega jede komadiće, ti jedeš komade od tunjevine. Kolega ide u igalo, ti ideš u sarti. Vozi golf tvojku, ti voziš Citroen Brabus, na primer. Neko, nešto si nabuđio. Da. Znači, cela priča je o ekstremno uspešnim ljudima. Znači, ti sad ako se opustiš da budeš prosečan srednji, ti više nećeš ni srednji biti. Ti ćeš biti sirotinja. Zamisli grafik od... sve stavi na grafik. Sredina ti je prosečno radno vreme, prosečno zalaganje, prosečno rizikovanje, prosečno znanje, prosečna frekvencija, prosečno, sve prosečno. O siromašnjima svi znamo. Ti ako gađaš sredinu, što najveći broj ljudi gađa sredinu, 70%, da. Ti si siromašan. Zato što ti kad se udaljiš, razlike među najgoreg i srednjeg je 2, a razlike među srednjeg i najboljih je 10.000 puta. Jel shvataš? Da. Znači onaj srednji, ako ide do levo najgoreg, on je samo duplo bolji. Ali ako ide do ovog najboljeg, on je 10.000 puta gori. Znači srednja klasa asimptotski pada u siromaštvo u svim zemljama sveta. Zbog toga. Takođe, ove više bogatije, uspešnije klase, sad ne ulazimo u razlog kako si se ti ušunio tu klasu, to je sad drugo pitanje možda za sam podcast. Svi proizvodi koji nastaju, znači telefoni, gliseri, kola, kočije, ti si rekao želiš džip ovde, ko te pitao, Siniša Ubović, to je sve skupa roba, bato, 2014. Tu nisi uzao novi, Siniša te lepo isprozivao, jel tako? Tako je. Pa kao nemaš, nisi teo da budeš bahat, on kaže kako znaš, to si bahat, razumeš? Znači sve se pravi za te najbogatije, a reslovi idu u srednjoj i nižoj klasi. Ja te sad pitam, hoćeš da budeš srednja klasa? Hoćeš da budeš niža klasa? Hoćeš da budeš loser? Znači, dobio si život, daj brate da ga iskoristimo, da budemo u 2-3% najboljih ljudi. Ne mogu svi da dođu, ali mislim da svi mogu da probaju. To, zato ja držim ta motivacijona predavanja. Znači, da ljudi probaju. Jer ako se ušuškaš 8 do 4, 9 do 5, bit ćeš srednja klasa, to je siromaštvo. Komadići, komadi. Igalo, sarti. That's it. Razumeš? I dalje si loser, što kažu. Ništa specijalno nemaš. Ništa specijalno nisi obezbedio. Ne mislim kao sebi, tvoje deci, već za tvoje apetite, tvoje želje, tvoje sklonosti, tvoje dečije priče. Šta žele, razumeš? Ok, nekad smo uživali na žurkama, ali the lazy days are over. Znači, sad nam trebaju neki drugi resurs. Idu godine, stižu bolesti, plastične operacije. Jeziv period nas čeka. I smejemo mu se u facu. Pa ne, ali ok, možda smeh, to je ono, umreću s osmehom, ja neću da umrem. Hoću lepo da živim, a to se više košta. Srednja klasa više ne može da živi. Ko radiš do 4, ti asimptotski ideš u srednju klasu. Znači, dragi slušaoci i gledaoci Nikola Radin podcasta, upravo se završila moja karijera umetnika. Zaboravite da ću ikada više pisati knjige. Sutra ustajem ujutru rano i okrećem se, ja to stvarno sad mislim ovo što govorim. Da, znaš, nema, ne brane. Ja sam, osjećam se ono neverovatno motivisan i zapravo cijelo vreme mi ide kroz glavu konju jedan. Razumeš ono, zašto malo se ne trgneš jače, zašto ne zagrebeš jače, znaš, a to je verovatno ja ti se kunem Bogom, da ti ne znaš koji je, ja ti se kunem Bogom, da ti ne znaš koji je tvoj potencijal. To dokle si ti stigo, intelektualno, edukativno, finansijski, znam da si pecao ribe, tunjevinu, gledao sam slike, ok, to je sjajno, a da li je to tvoj maksimum? Šta ti misliš? Naravno da nije. Ja mislim da nije, jer je šansa 1 u 10 milijardi da si baš došao do maksimuma. Bio ti ovaj Saja. Da. Spajić. Spajić i Jovica, da. Pa, nikad ne odustane Mišić. Psiha uvek odustane. Nezabeležen je slučaj, pukao mu Mišić. On je odustao. Kako znaš da si na svom maksimumu? Pa ne znaš, radiš do 4. Ne trudiš se, odmaraš se, hedonista si, epikurejac si, sve ti je zanimljivo, toplo, hladno, slatko, slatkiši, kafa s gustinom, bez gustina, sve znaš, čoveče Boži, a ne znaš koji ti je maksimum. Čovek koji se ponaša umereno, on nikad neće saznati svoj maksimum.
Možda si ti rođen za vlasnika kompanije za džipove, a ti hoćeš 2014. Mislim, ja lično ne volim džipove. Imam svoje druge strasti za koje radim. Ali glupo bi bilo da ne iskoristiš te, da ne dođeš do maksimuma svojih strasti ako te to loži. Ali nećeš doći ako se kosmički nije pravedno. Bog te neće pogledati. Prosto neće. Nisi se maksimalno uložio, nećeš maksimalno dobiti. To je problem. Znači, ja to pokušavam da iščeprkam iz ljudi. Čije koliki maksimum mene uopšte ne zanima. Mene samo zanima da li si ti dao svoj maksimum. Ali ako radiš onako, potpisujem ti da nisi. Eto, to je cela mudrost sa uspehom. Ja nisam. I ukoliko od danas moja finansijska situacija krene da se menja na bolje, a neću da lažem, ne bi ja ni reklamirao ove ljude i tako dalje, znači, najgori su mi ljudi koji ono kao, mene kao ne zanima, ja živim, ekano, svi žele da žive bolje, svi žele da zarađuju više, tu se pretpostavljam slažemo. Jel znaš, znaš nekoga, želeo bi, poručujem robu u e-commerce, želeo bi da stigne kasnije. Evo, ja ću jel znaš nekoga kaže, želeo bi da bude skuplja roba? Jel znaš nekoga kaže, želeo bi da imam manje para, uspeha, slave, mladosti, pameti? Ne znam nikoga. Da. Ima drugi zakon termodinamike, entropija. Uspeh ide samo u jednom smeru. Ne postoji osoba koja želi manje uspeha. Ne postoji. To je drugi zakon termodinamike, entropija, prevedena uspeh, specijalizaciju, business mind i tako dalje. Evo, ukoliko to od sutra ujutro krene na bolje, evo ja javno kažem, slobodno pripišite deo i zasluge Nemanji Antiću, zato što se stvarno sad osjećam užasno motivisan i sve toliko ima smisla i način na koji ti to prezentuješ je apsolutno genijalan i presrećan sam što imam mogućnost da sedim ovdje sa tobom i da razgovaram. I zapravo to samopouzdanje koje ti imaš definitivno na jedan neverovatan način uspevaš da preneseš na svog sagovornika. E, ali znaš zašto? I drugi pričaju kao ja. Da. Ali ja živim taj život. I ja sam to postigao. Znači, dubina mog glasa. Nisam ja mnogo inteligentan, ali ja sam ostvaren po osnovu ovoga što pričam. Ima i drugi koji drže predavanje. Ima i drugi koji ovo isto pričaju. Da. Ali oni to nisu sproveli u delo. Ja sam to praktikovao. Ja i dalje živim i radim. Ja živim taj život. I to se vidi u prezentovanju. Da. Da li ti kao neko ko toliko zrači energijom i samopouzdanjem, šta je sa tvojim strahovima, šta je sa tvojim dilemama, šta je sa tvojim demonima, da li postoje, šta radiš s njima? Vidi, nemam demone, prilično sam srećan, lepo spavam, religiozan sam čovek, bojite li se ikoga, nikoga do Boga. Tako ja verujem dok sam na pravom putu, znači dok dajem maksimum od svojih darova koje sam dobio po rođenju, znači gomilu stvari si ti dobio od kosmosa, od prirode, od Boga, a do tebe je da li ćeš da ih iskoristiš. I Bog nam je to dao da mi to iskoristimo. I meni bi bilo glupo i sebično da nekome ne pomognem da se obogati ili nekome ne pomognem da nađe devojku ili dečka ili nekome ne pomognem da setuje porodicu, a da sam mogao. To je gore od prokletstva za mene. Znači, demone nemam, vernik sam. I u principu trudim se da sam rešavam svoje probleme da bi karma i ostali ljudi koji van naše moći mogu da pomognu ljudima kojima stvarno trebaju možda neke pomoći van svoje. Ako si ti zdrav, pametan i ako možeš, naš.